kako je to zabavno na televiziji. Moj gost je da malo čas bio ovdje, sve to tako sređiva, onda otišao iza i sad ću ga ja kao najaviti, a on će kao prvi put ući ovdje. Sa nama je glumac kojeg imate priliku da gledate što u serijama. Mislim da ga najviše znate iz Vojne akademije, pa ste bili strašno tužni kada je tamo njegov lik, jel te, umro. Tako da, bez brige, tu je sa nama i tekako, i u pozorištima mnogo, a sada će biti i u kuhinji. Sa nama je Radovan Vujović. Bravo, Radovane, dobro mi došao. Ćao. Čula sam... Ćao svima. Bolje se našla. E, sada ćemo ti vidjeti ovako malo privatno, ali samo da se nasloni na ovo što sam malo čas rekla. To je bila opšta kuknjava za tvojim likom. Jeste, da. Da, bilo onako i dirljivo i iznenađujuće. Stvarno nisam očekivao da će biti takve reakcije. Znao sam da će to biti iznenađenje za našu publiku koja nije navikla da jedan od glavnih likova u seriji pogine, ali bio sam onako baš dirnuti, prijatno iznenađen da su ljudi toliko se bili, da kažem, rastužili i potresli. To znači da si vrlo verno dočarao svoj lik. Pa ako je tako, drago mi je stvarno. Da, očigledno da jeste. E sad, kako si ovih dana? Super, super, kako si ti? Pa, ne tako dobro kao ti, ali može se. Znaš, uvijek može bolje. Vidi, da ti kažem, znam što spremaš i bit će vrlo slatko i zanimljivo, tako da se radujem u napred. Ali, pre toga da kažem, na festu je upravo izašao neki novi film. Da, to je novi film reditelja Dejana Zečevića, to je reditelj isto ove Vojne akademije. To je film Izgrednici, jedan onako autorski crno-beli film koji smo snimali negde pre dve godine i onako dugo je čekao da vidi svoj izlazak u bioskop i svoj bioskopski život, ali evo sad je na repertoaru, tako da pozivam sve da odu u bioskop i da pogledaju Izgrednike. Tako je, da. Znači, dobro, bit će zanimljivo. Zanimljiva jako tema. Scenariju je pisao Đorđe Milosavljević, tako da to znači da je okej. Da, sigurno da, garantuje. Hajdemo u kuhinju sada, moj Radovane. Evo, ćemo... Ti, možemo da krenemo od ovoga, pa na ovo ili kako ti hoćeš? Evo ovako, možda je ovo za početak, to je najjednostavnije. Šta u suštini spremamo danas? Spremamo bruskete koje se umaču u jedan sirni namaz. Ja se izvinjavam svima, ja nisam neki iskusni kuvar i ne znam puno o konju, tako da vas molim za strpljenje i razumevanje. Ali čak nije sirni namaz obični, već neki zapečeni, pa se oko rasteže. U stvari, to je jedno komplet jelo sa domaćim, pa hajde kažemo brusketima, možda više zdravim grickalicama, ti ćeš sam da ih napraviš od tosta, pa hajde da vidimo. Da, to je u suštini nešto brzo, onako usput dok se gleda film ili serija ili tako nešto, da bude više kao neka grickalica. Da nam treba nešto slično marinadi. To je istopljeni puter sa peršunom i belim lukom. Tako da mi smo ovdje već istopili. Malo dodajemo... Koliko ima istopljenog maslaca tu? 100 grama. Pa recimo peršuna onako po ukusu, koliko ko voli. I jedna mala kašika, da kažemo, ovog belog luka u prahu. Mi nemamo neku kašku, možemo i ovako... Ima. Izvoli. Opa, to je viljuška, možemo da probamo. Evo ga, otprilike. To se sve... Pomešam, mislim da svi znaju marinadu da spreme, spremali su je ranije. Ako ja omen da je spremio, znači da znaju i ostali. Evo ti sam već jednu napravio, nego se htio da pokažeš od sastojaka štenje, pa možemo sve zajedno? Možemo sve da sjedimo. Imaćeš više onda. Super, evo, prvu fazu sam već prošao. Dobro. Šta nam treba dalje? Treba nam hleb. Evo ga, možete neki tost, hleb, crni, beli, koji god želite. Malo treba da ga istanjimo. Ovo je zanimljivo, da. Pa da, da bi se malo bolje ispekao i da bude onako tanji i hrskavi, da više liči na neki kao čips ili Da, super. Kako oni to zovu, tortilje. Pa da. Da, odlično. Čak možda našao si tako nešto. Tako je, da. To je bila reč koju sam tražio, ali je nisam našao. Koliko si često u kuhinji? Pa, samo ujutru kad spremam čaj i eventualno da poslužim neko piće kad mi dođu gosti. Znači, to je dobar si iskren, pazi. Pa da, mislim, to je jedna od stvari koju bih baš voleo da naučim i da popravim što se tiče svakodnevnog života. Volim da jedem, naravno, najviše, da. A s kim živiš, pa ko drugi onda pravi to? Pa živim sam, devojka je često tu kod mene ili drugari ili neko spremi. Da se uhvati ona spremanja? Pa da, ona mnogo više nego ja, mislim, ona ima za to i smisla. Mislim, imam i ja svako neke jednostavne stvari u pitanju, ali šta znam, kuva ko stigne ponekad, moram da priznam da od roditelja uzmem hranu i donesem je kući i onda podgrevam. Ali ko to ne radi? Da se ne lažemo, to mi je omiljeno. Drago mi je ako je to slučaj u ostalim kućama. Ali umem fenomenalno spremim čaj, umem fenomenalno da ugrejem vodu. 10 puta si ponovio čaj. Zato sad treba da te pitam, od čega praviš čaj? Od čega snik? Najviše od origana.
Evo, od origana? Pa da, od divljeg origana. To ima da se kupi u zdrave hrani. Jedan minut u vrućoj vodi i gotovo. A postoji, znaš ono, neki poseban način kako greš vodu? U ketu. A znači to brzo. Ali umem da spremim prženice, lažem, umem da spremim pastu sa pestom iz teglice. O, iz teglice, dobro. Tako je, da, onda da li imam još nešto, dobro, jaja da ispržim, da ispoširam, da skuvam, to je ovaj moj specijalist. E, vidite ti gaš, ti si u stvari praktičan. Pa da, brzo i jednostavno. Da, da, šta sad? E, sad bi trebalo da premažemo to marinadom ovaj hleb. Izvolim. Samo da vidim gde ćemo da ga složimo. Evo. E, super. Može tu? Može. Može ga sečeš pre? Čak, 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 čak. Pa ne, na kraju ću da ga isečem sve zajedno. A, tek posle, aha, da, pa da, logično, da. Pa da, možemo i tako. Evo, ovako. E, mogu ti pomognem. Pa može. Ako imam još jednu takvu, imam. Može, super. S obe strane bi bilo zgodno da se, ovaj... A, premaže. Da se premaže. Jel, tačno vidim šta si krenuo. Sad si dođe da ga umočiš unutra. Ma da, kao prženicu. I da se ne maltretiraš. Da, u suštini, to je moja velika, ma nemam strpljenja. Jel da? Nemam strpljenja za kuvanje i onda ovaj, sve što je brzo mi je okej, ali što treba čovjek malo da se posveti, onda teže se odlučim na te stvari. A u suštini nema dobre klope. Ako se čovjek baš ne posveti tome što, što pravi. Pa koliko toliko, da. A kaži mi, ovaj, gde si ovih dana u pozorištu, gde možemo da te gledamo? U pozorištu, ja sam u Jugoslovenskom dramskom pozorištu kao ovaj, stalni član ansambla i tu imam dosta predstava na repertoaru. Pored toga, igram u Zvezdari, u predstavi Boing Boing. E pa da je to. I recimo, sad moram da se prisetim, pravo da ti kažem, gde se igram. Imam jednu predstavu koju smo napravili, Aca Radojičić, Sandra Tomić i ja kao drugari, mi smo drugari inače privatno, pa smo rešili da napravimo nešto gde ćemo moći da radimo i da se družimo. To je predstava Pazi šta želiš. Ona igra u Akademiji 28 u Beogradu. Igramo još ovaj, po Srbiji dosta i po inostranstvu, ali evo ko je zainteresovan za neku komediju ovaj, koja onako može pazi malo šta da, želiš. Tako je, da razveseli i da razgali publiku. Da. Onda vas pozivam sve, Pazi šta želiš u Akademiji 28. E, ja moram da pitam šta ti želiš. Ah, želim da završim ovaj recept i da bude kako treba. Kako si se izvukao, dobro. Da ništa, dobro. Ne u propast. Ajde, ajde. Ovaj, i šta još, da, i još jedna predstava koju bih isto onako pomenuo, to je predstava U agoniji. Ovaj, to isto... Krležina. Tako je, da. Ja, da, tako kad sam je. Bila mlada, mlada, želela sam silno da glumim lik Laure u agoniji. Ozi, Laure Lembach. E pa da, u našoj predstavi tu igra Marija Vicković. Div, ovaj, nisam i znala da postoji sad ta predstava, moram da, gledam postoji, po postoji, obavezno, dođi, igramo najviše, igramo po Srbiji dosta, ali igramo i u Jugoslovenskom dramskom na sceni studio. Divno. To je isto, da kažemo, neka privatna produkcija, ali jako dobar tekst. I ovaj, mi smo se trudili da ga ne upropastimo, nego naprotiv da ga ovaj, učinimo bolje. Baš se radujem, sad sam saznala nešto što će znala, pa ću doći. Super. E, dobro, e, to je to sad, skeptići gotovi. Tako je, sad bi to trebalo da se sad stavi u rernu, tako je. Da, koliko mislim stepeni, koliko dugo? 180 stepeni, 20 minuta, ali vidjet ćete i sami kada negde on požuti onako kao tost, odnosno kad potamni. Dobro. Evo ga, ćemo ovako. Stavite neko, pa da. Pa da, okej. Okay. A sada idemo na drugu fazu, odnosno treću. Samo a da pokažemo to je... gotove bruskete. E, da. Već ispečeni. Tako je. Tu su. Su brown. Hrskavi. Hrskavi, da. I masni. I vrlo ukusni. Mm, pa dobro. A ovo za griskanje može biti samo sa nekim sirom. Beli luk, peršun, puter ili masno ulje, to stvarno ne može... Super. Ne može da pogreši. Nije ti tu masno ulje, tu je puter. Tako je, puter ili masno ulje, ako nema neko može. Dobro. Isto kao marinada. U redu. E, sada, ovaj drugi deo. E, sada imamo rendani sir, 150 grama, to može da bude i trapist, ili čedar, ili šta ko voli. Dobro. Slaninica, onako malo propržena, 150 grama, ili to je 200 grama kada nije propržena, ona malo izgubi. Dobro. Mladi luk, recimo dva komada. Odlično. Imamo krem sir 200 grama i paulak je negde oko 400 grama. Sve zajedno, odlično. Sve umešano. I u rernu. Tako je. Dobro. Evo ću polako to da... Od kisele pakujem. Paulake, šta si rekao, koliko imam? 400 grama. 400 grama. To je isto po ukusu. Ja te gramaže isto slabo poštujem. Ali ajde sad. Sira uvek stavim više. Jel' tako? Slanina ako može isto. Znači malo ti to da. Dodaš. Tako je, tako je. Ja slaninicam. Volim ove obroke koje nisu light. Pa da, gde ti je to onda, čoveče? Ja, ne znam, ne znam. Pa dobro, gluma traži celog čoveka. A, sekirate devojka hoćeš. I ona glumica beša, jeste, tako? Jeste, da, moja devojka Milena Radulović, nju isto možete da vidite na TV-u. Jao, sada jeste. Često u seriji 5.
i u novom filmu Patuljci sa naslovnih strana, tako da eto i to smo ovaj. Znači, glumački par, pa kako, našao do klasičnog pitanja, ali stvarno jeste, u stvari, možda se zato i bolje slažete jer se razumete. Pa, šta znam, verovatno da, mislim, lepo je kada čovjek ima partnera koji je upoznat negde s njegovim poslom, zna koje su mu obaveze, koje su mu... Zna kad si uvečer dokasao da si da predstavi i posle, da nisi, ne znam, ono... Tako, i posle predstave sa nekim gostima ili sa kolegama. Pa jeste. Da, naš posao je takav. U klubu sedite kasnije normalno. Naše radno vreme počinje 8 uveče. E sada, ono klasično pitanje, ali jeste nekako, kada se dese ljubavne scene, kako reagujete jedno prema drugom? Jel stvarno pomislite, pa to je stvarno posao, ili ti ipak mali crvić ljubomore negde proradi? Pa vidi, za mene je to stvarno kao rukovanje. Mislim, ja sam imao u karijeri ljubavne scene i sa muškarcima i sa ženama. Jesno, da, igrao sam jednu predstavu koja se zvala... Ne, u filmu je bilo... Ne, sad u ovom filmu imam jednu, da kažem, eksplicitnu ljubavnu scenu i to nije bilo baš najprijatnije snimati, ali i to je posao, svi smo profesionalci. Ali jedna predstava koja se zvala Izopačeni, tu sam igrao lik jednog, da kažem, logoraša koji je gej, odnosno jednog gej muškarca koji je završio logor, to je bilo za vreme Drugog svetskog rata, i tu sam imao ljubavnu scenu s jednim kolegom iz ovaj... S jednim kolegom i bilo je dosta ljubljenja. Ali šta znam, mislim, to je posao. Ja to tako doživljam kao nešto što isto kao rukovanje ili poljubac sa muškarcem ili ženom. A jeste se smejali onako kad završite scenu? Dok smo radili u procesu je bilo dosta onako smešno i trebalo nam je malo da prevaziđemo tu. Pa to, da. Nego kažem, ni blokado, ništa, to je, mislim, stvarno sastavni deo posla, ali jeste onako bilo smešno i zanimljivo dok se sve to nije prevazišlo, a posle je to bilo najprirodnija stvar. E, sada. Evo, to je to. Tu je plek. Tako je, to bi sad trebalo da prespemo iz ove činije u ovoj mali pleh. Mada, ovo samo po sebi kad se ne peče je lepo, ali verujte na reči, još lepše kad je pečeno. Ovako. Evo ga, sad ću ja to, nadam se da... Ovo da sklonim s ove strane tu. Tako. Evo ga. I to ide. Sad, koliko smo rekli, 180 stepeni, 20 minuta. Da, da, samo čekaj da sklonim ovo tu da može da izvadiš ovaj koji ti je gotov već. Važi. Evo, ti stavi taj. Evo ga. I evo, tu je jedan gotov koji je Radovan već pripremio. E, dođi ovde, molim te. Ćemo da probamo, a? Da. Evo ovako. I sada, koliko sam shvatila, samo... Tako je, da, pa ko šta zahvati. Ja... Pazi da... Uuu, ali ovo loše, Radovane, Radovane. Sad ćemo da provamo. Čekaj, moram još malo da zahvatim, izvini. Da, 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 zahvati što se kaže obaška. Uf, pazi samo u ruče da ne bude pre... Jer ruče jeste, ja? Pa mislim da, uzmi ti taj tanjer. Aha, izvoli ti ovaj, ja ću ovaj ovdje. Sve jedno. I ovo je za pevalo specijalne pripreme. Radovan Vujović bio sa nama. Ćao svima. Kako je ovo dobro? Ovo je dobro, da. Ovo je dobro.